Dobroveče, deco. Nadam se da ste dobre. Ma naravno da jeste. Danas ćemo čuti jednu priču. Ali ovoga puta priču ćete vi ispričati. Evo ovako. Na ekranu će se smenjivati crteži. A vi ćete ih gledati i pričati šta se na njima dešava. Koji su to likovi u toj priči i šta oni rade. Da krenemo. Šta je tada bilo? Čiča miča i gotova priča. Ili kako to kažu Meksikanci, čičos mičos i gotova spričos. Ali tu se avantura ne završava. Razmislite, šta je bilo posle sa junacima ove priče? Na kraju smislite kako se ova priča zove. Video ili audio zapise vaše ispričane priče po slikama možete poslati na Viber, na ovu e-mail adresu ili na Messenger moje Facebook stranice. Ali i ne morate ništa poslati. Važno je da se dobro zabavite. Čuvajte se. Doviđence.